Na odustajanje se uvek isplati, pogotovo kad je ljubav u pitanju. Nalazimo se u Zagorici, okolini Topole, kod dobro poznatog kandidata. On je bezbroj puta učestvovao u provodađu, ali još uvek nije odustao od pronalaska prave idealne žene za sebe. Kakva je to? Da li je Bojana koju sam dovela? Ostaje nam da saznamo. U pitanju je kandidat Milan Lekić. Ovo je njegova kuća, u to sam vrlo sigurna i uverena. Verujem da me čeka sa strpljenjem i krećem pravo kod njega. Počinju provodađu. Dobar dan. Dobar dan, dobro nam došli. Hvala lepo, stigao provodađu. E, volim što ste došli, da oženimo Milana. Da li ste ne ljutite da ja sedem malo ovde kod vas? Samo izvolite. Kažite mi, molim vas, zašto nije bilo prilike do sada? Šta vi mislite ovako? Kakav je on karakterno? Šta da hoće? Pa, da sad više ozbiljan, njega to više muti, a da je malo više slobodniji, onda bi bilo drugačije. Mislim, lijepo bi bilo neku sa sela devojčicu koja poznaje selo, koja voli i svinjče, i travu, i ovku, i pile, i ture, i morku, i sve imaju. Tako je. Mogu vam reći, ovo prirode božanstva, na svoj pitanje, ko zna da gleda i da ceni to? Da ceni ovaj vazduh i ovaj kiseonik i ljudi, samo da se nadišete ovog našeg vazduha. A ovaj za ostalom pa ne pričamo, jel nije da? Mnogo mi je drago što sam sela ovde sa vama, sasvim slučajno, i pa meni, sam prolazila. I meni je milo da vas upoznam, eto, i da oženimo dečaka. Da li je ova što sam dovela vaša buduća komšika, to ćemo videti. Mnogo vas pozdravljam, verujem da me on čeka, jel tako, s netrpljenjem, pa, tamo je negde. Jeste, otišao je tamo. Ja vas pozdravljam. I ja vas. A vi budite tu da ispratite šta će se sve dešavati. Vidimo vazi. Se, hvala najveće. Vazi, hvala i vama, ćao. Pa zdravo, Milanče, triput po srpski, zdravo. Dobro mi došli. Hvala, lepo, ja sam odmah znala da si tu. Pa je, kako s lepom mašom. Odlično, lepa maša, komplimenti. Da će tako i za mladu damu. Pa i za mladu, bit će komplimenti. Ja tako? Kako su ovo pilići, šta je ovo? Ovo su mali pilići, imam inkubatora dva. Tako da ležem i za sebe i za prodaju. Moram ti reći nešto, malo sam ja ispitala i istražila. Sve što nešto lepo, ja sam tada da čujem neke tvoje negativne crte, ali ništa nisam saznala. Pa jes, evo ako znam pravi kolati, to je, imam to, su napravljeni za emisiju i tako. Za danas si spremio do? Za danas, jes. Od čega torta? To je bingo torta, ide javno, padno, kec i piškote. Ti si domaćin, radan, pošten. Pa da. Šta je problem? Da čujem, zašto do sad nije bilo te prave? Pa nije bilo prave, kako mene selo sve bežu u grad, mislim da se teško radi, a kome radu sve tisuće mašine, pa ne mogu. Ne znam kako će ishod biti, ja sam dobila jednu onako urbanu damu, modernu, vidjet ćeš, da li po izgledu, da li karakterno, idem brzo po nju. Da li imaš tremu, to me jako zanima. Pa nemam, nije mi prvi put, tako. Nego koji je put, da ponovim još jednu? Pa ovo je sedmi put na televiziji. Da li je moguće? Pa ti si zvezda. Pa, uvek se kome dobro došlo. Daj ruku, idem po nju, vidjet ćemo gde ćete da se sastanete, to još nisam odlučila. Pozdravljate provodađija, ove po vladi. Ćao. Ja se zovem Milan Lekić iz sela Zagorice, kod Topole. Imam 35 godina i voleo bih da upoznam neku lepu i mladu devojku, zaopštnu vezu, brak i tako. Bio sam bezbroj put u emisiji provodađija, ali ja ipak ne odustajem od pronalaženja srne duše u provodađu na poverenje i tako, da me oženiti tako. Pa da volio bi da bude lepa, tako da ima dugu kosu, da bude, možda bude crnka ili paušica, ali da ima dugu kosu i dore i tako. Možda bude mlađa od mene i tako.
Pa ne bi vole ovako laž, prevar i tako. Pa nisu ovako kad zovu i to, ali ništa ozbiljno. Sinom se dopisivo godinu dana, ali ništa tako ozbiljno. Da, isključivo tražim ženu za brak, braću, zajednicu, da bi zastalo porodicu i tako. Pa ne bi smetalo, ali ne bi baš volio koja mnogo pije i tako. Pa da, ako bi mogao da biram, našao bi ženu koja nije rađala decu, evo da ima svoju decu, zajednicu, zastalo porodicu i tako. Kako si se to obukla? Jesi nezgodno u tim cipelama? Ne. Dobro, one su prave za utovarivanje stena i istovarivanje, jel tako? Da. I sad treba da istovarimo ovu stenu. A ću da istovarimo. Nema šanse, a? Jao, mlada moja, šalim se, ja. Nemoj da misliš da je to stvarno normalno, idemo mi kod mladoženja, znaš što smo mi pristigli ovde. Pa će on. Sad kad vam bude video, njemu i treba, ti kažem, on je bezbroj puta bio u emisiji, njemu treba neko da, da onako ispita iz njega, da iznude sve što treba da sazna. Ja nisam baš mnogo uspela nešto novo da saznam, ali verujem da ti hoćeš. Ja verujem u tebe, pa ću se pridružiti u nekom momentu, a sada ti ne treba. Molim se, krenim sama, eno je tamo kapija, ja verujem u tebe i držim ti fige. Zovem se Bojana, imam 30 godina, živim kod pomenika. U slobodno vreme volim da šetam, pevam, crtam. Nisam bila udata. Nemam decu. Naravno bih vola da imam dete, ali ako se nađe, ako se nađe prava osoba za to. Nisam našla pravog do sad, verovatno zato što imam visoke kriterijume, ali od toga ne odustajem. Uporna sam jako, tako da na kraju se upornost uvek ispati. Osobine koje ne bi volila da ima muškarac su da je previše ljubomoran, da se svađa stalno, da mi brani mnoge stvari, da laže, da je prevara, tako da to su normalne stvari. Gledalci, isprtite sad u ovim emisijama da li će na pravi muškarac. Ćao. Ćao. Bojana. Tri puta srpski. Ćao. Kako si? Prokuvano. I? Pa ja odlito sam i tako čakam tako lepu devojku i tako. Odakle dolaziš? Iz Pakra. I ovdje? Pa ja ovdje živim na selu. Pravim se poljoprivredom, obrađujem i zemlju, vozim traktor, imam domaće životinje, pa se mogu da ti pokažem i tako. Da, pa ćeš mi pokazati životinje. Koje se godište? Ja sam 88, a ti? Ja sam 94. Ali dobro, drago mi. Pored toga, jel radim se, čini se baviš? Pa bavim se ovako, znam da prim kolači torte, a da li ti znaš prim kolači torte? Nisam pravila da su komplikovane kolače i torte, ali znam to što da pravim, ali ne komplikovane kolače. Da, ja sam napravljen u torti, imam iz emisiju i tako, očekujem tako lepu devojku i tako. A reci mi, jesi imala dečka, jesi bila udata? Nisam, nisam bila udata, jesu imala dečka i devojku koja te postavlja. Koliko sam trebala najduža veza? Pa najduža veza 16 mjeseci. Imao sam devojke, ali ne želim na selo. Da pomeneš selo sve bez u grad i tako. Pa dobro, navikle su na grad. Pa da, navikle su. A ja ovako volim da nađem tako lepu devojku i tako da... da mi ima pomoni pravim kolače i torti i tako. Hvala. Pa se slavim. Jesi putovao negde? Pa nisam ovako išao po putovanjima. Ovdje radim poljoprivredu. Idem u Topolu i to sutra je i važno u Topoli, pa ću mali da izađem i to s društvom. Ovako iziđem s društvom i to, ako ostane idemo i zajedno. Pa neću vlasti vas sutra, tako da je znači da... Pa da. A voliš ovako izlaske, vidiš da mi sjedim? Volim, u Beogradu s društvom. Izađem vikendom preko nedelje, odmorom šetam, pogotovo da lepi da mi rade. Da i ja volim oko su vaši, ali Petrovdan dojest ima vaši, izidem tako s društvom i tako volim da iziđem i u grad i tako, nije sam i u radu ni posao. S kim živiš? Živim sa tatom, on trenutno nije ovde, radi, zvao ga komšija da radi, a
živim sa tatom, tako da... A s kim ti živiš, još braća se stara? Imam, imam brata bližanca, živim sa, sa mojim, sa mamom. A, a imam i domaće životinje, krave, ovce, svinje, dobre. Muske, kološke, imam životinje, mogu da ti pokažem, vidiš, a imam male piliće. Ja, eto hoću da je baš dalje. Imam ideju, donesi te što vidiš. Ajde. Imam male piliće. Joj, kakvi ću. Imam inkubatora, ležem i za sebi, za prodiju, tako da... Je muško ili žensko? Pa ne poznaju se da su mali. Veša, koliko ti trava najduža veza? Koliko, si, koliko su kupni ima devojaka? Pa imao sam nekoliko devojaka, ali bio sam 6 mjeseci u vezi, tako da neće ovako ozbiljno devojke izvez teško radi. Ovako, kod nas radu i mašine, priključi sve to, tako da neće na selo. A s jednom sam se dopisivao godinu dana i tako, ali dakle, bila iz Beograda. Dobro. Dopisivao sam to. A koliko je tebi trebalo na železu? O, 4,5 godine. A dobro. A kakve momke voliš? Normalno. A dobro. Jes ljubomara voliš? Pa nisam ljubomoran, ali mora čovjek malo da bude ljubomoran, mu je stalo od devojke. Inače ovako nisam. A da li si ti ljubomoran? Ne. Kad mi se svidi devojka, ja bi bio samo s njom u vezi, ne volim ovako laž, prevar bi to. A se prevarim nekada, da ti se desilo, ok, ne, pa ne voliš, ali... Ne bi nikad prevario devojku i tako. A šta ti očekuješ od devojke? Da li da bude domaćica? Da li treba da radi, ili jedno i drugo, ili... Pa može ako želi da radi, na poslu, ne brani mi to, možda bude dobra domaćica. Tako, najviše mi pomažu pravim kolače i torti. Kad je slava, pravim 12 sorti kolača, te imam gosti i tako. Evo nam i lubenice tražene. Dođite i vamo, te mi je mlada, evo je pristiže i mlada. Evo je, op, dođe do ovde, moje leđa da mi okrećeš, gde si sedeo? Ovde. Ajde, isto tako je bilo, samo još plus. Lubenica, ja ću brzo dodati. Mlada, jesi sve obavila što ti treba? Mlada, odlično. Sedi ti duboki, sve si ovdje pripremio. Pošto si ti ovu Lubenicu od toga izbedio, ja mislim da Boki proba da isteriče. Može, da ja Boki isteriče. Ti probaj samo Boki, evo ti što odala i veliki nož za Lubenicu. Ja verujem da si ti ekspert za sečenje Lubenice. Ne bih sam. Ti to probaj, a ja ću brzo doći, idem nešto da obavim i dolazim. Može. Ko ja? To ću sad dobro. Ajde, planice, probaj. Ajde. Aj, velika je mnogo. Ovdje sam. Aj, velika je mnogo. Tako da nema šansa da isečem. Ja ne znam da isečem. Ajde ti. Jer znaš ako spremaš nešto oko jela? Oko znam da spremam, ali da kažem da sad nisam sempa trudu u velike, tako da su moje, ono, i bile Mažnika Maja, neko je ali bi se snašla na selu? Pa ne znam, ne verujem jer se navikla na grad. Pa dobro, ovdje kome je ovako lep je život, ovako uvek bi išli zajedno i u grad, i ovako u Topolu volim, ovako izađemo, uvek bi zajedno išli, tako. A šta ne bi prosti rekao ovako na maka? I prevar. Pa dobro. I laž. Ja volim da to je laž. Pa, da. I ja ne volim laž, prevaru, ovako, dvoličnost. Ovako sam dobar, volim da iziđem, ovako nije problem. Sa društvom? Sa društvom, da imam društvo, tako izađemo. Tu iz sela ima dosta momaka, ali nema devojaka, tako. Nema devojaka? Pa nema. Ima preko 50 momaka, ne oženjen i ja nema devojaka. Baš čudno. Da. Pa da. Da toliko momaka, a toliko mama devojaka. Pa jes, a niko neće devojke na selu i tako. Da to si rekao da mi. Pa jes. Da do sad ni Jana nije htjela da... Probaj Lubenicu. Da dođe. Kako ti se sviđa selo? Pa lijepo je ovdje da se dođe da se odmori. Pa da. Posle će da probate i moju plotu sam napravio za snimanje. Samo da se nožiće. E, šta piše na torti? Piše provodatlija na torti Happy TV. E. Ja sam pravio zamislju za snimanje, čekam tako lepu devojku i tako. Od čega je to? Torta je imena Kora, ide plazma keks i afri piškote. I gustim se s mojom mleku. Zanimljiva kombinacija.
kaže. E, aj sad da probamo. Probaj seči tortu. Da, i sečemo. Jeste bilo ladno. A bilo je nego sam rekao izvadio. I vruće, vruće. Vruće pa se rovi to. To je fenomenalno. I spoje zanimljiv. Pa da, da ostaneš kome da vremu zajedno. E, to bi bilo glavno čokolada i hladno. Amor, nije problem. Tako, ta kombinacija mi je omiljena. A da? Znači je torta sa slabija jedem. Zato je meni mama... znači, brat blizanče, blizanče i meni. Meni čokoladno za rođenje, mu a da voćemo. Ali imaš ovako društvene mreže, Facebook, Instagram? Imam. Korisnu koliko toliko. A da i ja koristim te društvene mreže. A kupio sam i nov telefon, pa bi volio Maša na slika na telefon. Dobro, slikat će nas pošta Mašica. Verujem da ona to zna da uradi odlično. Ako želiš da vidiš, mogu da ti pokažem domaće životinje, krave, ovce. Pa Maša, pa ću mi pokažeš. A pileći su prepali. A da. Imam inkubator, ležem tako i za sebi, za prodiju. Na dva inkubatora. Kako ti si ja dopadam? Pa, dobar si, dečko. To je lepo. Može živjeti. Volio bi samo da ostaneš i da živimo zajedno. Da li si za sok? No, gazi. E, nema soka sad. Došlo je vreme da ovekovečimo ovaj trenutak. Torta, lepa žena, lubenica, ti pravi domaćin. Ajmo. Idemo, idi ti do nje, pored nje sedi ti tamo. A da trebam trebamo da mi sediš u moju? Ma ne brini ti ništa, to ću ja da ti prebacim. Sedi ti. Samo ti sedi. Možeš i ti kraj njega, Bojana. Ajde, ti ćeš kraj nje. Ajde. Ja ću da sedim. Ajde i ti čučni onda. Ajde. Odlično, tako. Bravo, čekaj torta i lubenica da se vide. Fantastično. Maš kakve ste. Pa mogu da mislim. Bok, kad Maša slika. Boki, na slici ste skladni. Ali uživo, moram da kažem, ne mislim da je ovde lahko. A jes. Ja su trzavice ovde. Da li si za lubenicu? Ja nisam sad za lubenicu. Ja, mene lubenica manje zanima. Mene zanima, ti meni kažeš kako je bilo. Kažeš što ti se dopalo. Može ona da bude super devojka, ali ti smatraš da ona nije za tebe. Ti smatraš da ona je idealna za tebe. Ajde da mi ću. Pa evo. Ja smatram da je idealna za mene, svidela mi si tako lepa devojka, crnka, duga kosa i tako, baš mi se dopala. Ti si rešen da je ona ta? Pa, ona je ta i tako, a mogu bi da upogam domaće životinje. No, pusti ti životinje i lubenicu. Kakva životinje i lubenica? Mene zanima ljubav, žena, ja sam zato došla. Pa, da. Ako mogu, sklopim ovde nešto. Ok, kako se on tebi dopada ovako? Bitno je da, dragi dame, čuju. Ja bi najviše volao zato si ti došla da si ti odlučiš za njega. Ali da čuju i gledalci, da li se on tebi dobro? Da li ćeš ostati sa njim sigurno kao prijatelj u kontaktu? Da li te lepo ugostio? Da li te kao muškara da li se dobro? Jeste, jako je dobar dečko. Pre svega je pristojan, pravi je domaćin. Zna kolače da pravi. Ostaćemo u kontaktu, naravno, pa ćemo vidjeti što se kaže, šta vreme pokaže. Ali za sada je skupio dosta bodova kao potencijalni partner kod tebe. Pa sad vidjet ćemo. Da, jest. To si upravo, lepo si videla. Ti sve vidiš. Jel tačno? Imaš oči i na leđima. I na leđima, Boki, dobro. Umem da izludim ja tako neke stvari. Imam Bojanice i iznenađenje za tebe. Još iznenađenje, pored svega ovog trkvo iznenađenje. Taman da sede, prvo dođe na malo. Prvo dođe, dug put prešao, a... Pravo, kažem. Ja nisam. Tako je, trebalo biti optimista. Ali nešto, ne deluješ mi sigurno. Šta kažeš? Zagonetno. Zagonetno. Ti voliš nešto kao misterio? Pa kao mlađa nisam bila. Sve bi odmah da kaže. Sve bi da... Možda budi direktna odmah. Ali sam shvatila vremenom da to ne valja.
svaka čast, odlazim, eno ga. Ajde, mladoženja, seo provodađija malo, ali će ti ustupi mesto. U stvari, veći vamo da te vidim, nema... Tu. Ja. Izvolio me za tebe. Ja, hvala. Divan si. Tri puta po srpski. Vi se izljubiste dok ja odok ovo. A šta je to sve, mene zanima? Ruže su fantastične. Ruže? Jel miriš? Znaš di mene što miriš i što ne miriš? Malo. Malo? Tamo koliko treba. Dobro, one su čekale. Čekale su. Na vreme. Tako je, čekale su. Da li... On je to namenio, tako, koje god damo da dođe i da mu se svidi, da mu se ne svidi. A sad i mu je još draže što imaju. Ali drago mi je da... A šta je to, meni se zanima? Nešto slatko. Da. Šta ti je to poklonio? Medelu ti je poklonio. Pa je to Medela, ona stara, kad si snima s nekom drugom damom. Ne, kupio sam. Sigurno kupio. O, Milanče. Da, kupio sam, jer ja svakoj to vajte ti pre snimanja to kupim. Kad mi javite, dolazite, ja sam ničeg dvije kupio. Baš Medelu? Da, uzimam tako sudu, znam pa što ovo je Medela. Jel ti nemaš zalihe Medele, pošto si nema u tom učestvovo? Nemaš? Nemam. Onda je pravo vreme da ti ja uručim gesnicu Medele. Naravno, gledalci znaju... ne, ja se šalim, ti si nas božanstveno ugostio, Medela normalno slatki paket od našeg sponzora, izvoli. Hvala puno. Ti znaš da tu ima svašta što li. Hvala puno, imam ja i za tebe lepa maša tebe. Stvarno? Šta li je tebi poklonio? Verovatno nije tako obilno kao tebi, deći cveći, neki poklon. Onda bi stvarno rekla, nemam u ravnom. Kad bi ispalo da... Izvolim. Jao, i meni je doneo, jao! Za tebe je ova kesa, a ovu da poneseš urednicima. Jel tako? Dođi vamo, molim te okolo. Bože, Milane, moram ti reći. Ja sreće, jako dugo nisam donela. Ti si mene, i mene tri puta. Opa, bato! I... A, Boki! Dobro, to je ovako. Kao provodađaju. A da, kao provodađaju. Sveće je prema. Mnogo ti hvala. Nema čemu. Sveće je božanstveno. Obe smo dobili istu koncepciju, tako? Pa jes. Normalno. Sveće isto. Svaka ima svoju ulogu. Malo sam se isprljala ovde, a ovde sam dobila i neke slatkiše isto. Pa jes, slatkiše. I naravno, urednica svaka čast. Pa da. Fenomenalno. Prelepo si me ugostio. Divno je bilo kod tebe. Nadam se da ti je bilo onako, malo smo inovirali, drugačije. Pa prelepo mi je bilo s vama, uvek mi je drago da se družimo, divni ste. Rukica! On nosi svoje poklone, Boki ne zaboravi svoje, a vi se sad pozdravite i popričajte rečenicu dve i čao. Pazim. Ništa. Maša pobeže. Ja neću da pobegnem, dobro. Ja ću da se pozdravim lepo što. Voleo bi naravno i da ostaneš. Pa ne mogu da svi dostane. Svakako mi je drago da smo se upoznali, bit ćemo u kontaktu pa ćemo vidjeti šta vreme pokaže. Pa i meni je drago da smo se upoznali, divnosti, tako sve imam pozitivno te vidim. Ustanem ja polako, pošto sam malo pre umula, nisam pala. Pa se onda vidimo, divno se nas ugostio. Divno si, naravno, volio bi da ostaneš. Možda neki drugi put. Ćao! Evo, vidimo se. Utisci su prelepi. Devojka je prelepa, preslatka, crnka, baš kako očekujem. Divna je devojka i sve pozitivno. Ništa nemam primedbu, tako da sva je slatka i lepa, sviđa mi se puno. I naravno, voleo bi da ostane i ja bi ostavio broj telefona za sve druge devojke kojima se ja sviđam, kojima sviđa selo. Slobodno mogu mi se javiti na broj telefona 064-546-7158. A imam još jedan broj 065-855-3120. Također mogu me pratiti na društvenim mrežama, na Facebooku Milan Lekić, Instagram Milan Lekić, Rimsko 2, 29.88. Pozdrav i poljuba za sve lepe devojke. Dođuh ja kod tebe ovde. Ja sam, onako mogu da kažem, emotivno vezana jer je moja prva emisija bila ovde snimana kod tebe. I ja znam da si ti ovde, nisam te teško našla, eto mene. Da mi ti kažeš šta se umeđu vremenu dešavalo, da li je bilo nekih situacija podredi spomenuti, nekih žena koje su ostavile traga?
Nema, ali bilo je devojaka da su se javljali. Javljale su se, da. Yes. Dobro. Ti nisi ostavio broj telefona, znači javljale su ti se putem nekih društvenih mreža. Da. I da li si ostvario, da li si realizovao kontakt uživo sa nekom damom? Pa, bili smo organizovali da se vidimo, jedna devojka iz Niša. Međutim, kad sam trebala krene za Niš, rekao sam joj, evo, krećem da se upoznamo, ona je rekao, ne mogu, nemam vremena, sad. Dobro. I tu smo, ono, završio, sutra sam bi pitao, ponovo ćeš neki drugi dan da se vidimo. Kao, ne, ne mogu, radim, nemam vremena, i tu smo završili. Uglavnom, bila je neozbiljna, nisi imao baš nekih... Da. Ja znam i sad sam se vrlo dobro kako si ti rekla da damu priželjkuješ. Da. Onako poštenu, razvojnu sebi, ti si pekar po struci, ako se dobro sećava, tako? Da. Zanat svaka čast. Znači ti bi imao vremena i da se posvetiš njoj i da, jel tako? Da, no. Šta te zanima najviše? Pa, godine. Pošto prošle put godine su bila presudna. Godine, da, sećam se da si prošle put. Možeš ti meni da kažeš otprilike koliko bi volao da ne imao godine? Pa, do 30 godina. Uslov ispunjen. Jel može? Može. Od mene toliko. Da. Idem po nju. Može. Hitro i ti čekaj pa ćemo da vidimo gde ćete da se verovatno ovdje sastanete. Zdravo. Boki, ja sam već bila kod ovog kandidata. Verovatno si ti gledala kako si se dotarala. Pitanju je jedan onako baš elokventan i možda malo stigljiv momak. Sad sam ga pitala šta mu je bitno, njemu je bitno da mlada ima do 30 godina. Ja rekao, uslov ispunjen. Jel ti bitno još nešto? On kaže, to ću ja s njom da vidim. Sve rekao, dobro. Tako da vi onda se ja povučem, da vam ne smetam i ja mislim da je tako najbolje. Gde ostade ti? Ja krenu umjesto ti da odeš. E, ja ostajem, a ti kreni, evo, ovo dvorište, pravo do njegove kuće. Tako je. Sve ga ispitaj. Reci mi čime se baviš? Pekarstvom se bavim. Živim ovdje, to jest stanuje u Žarkovu, ovdje na Mire Pobare. Radim u Pendere 23, istu naselju. Što je znam, dobro mjesto, ono, solita, kvadra, dobar je posao. Jeste malo lagućina i zapara i sve to malo i umari čovjek i sve, ali neće se znam, dobro. Jesi rođen u Beogradu ili? Ne, inače sam ja iz Vojvodine, baš Palanke grada, ali mjesto pored Novoga idu, selo. Iz Bačke Palanke? Da. Meni je drugarica na Štira. Da. Mislim, nisam bila tamo, ali sam... Da. Ok, fin grad. Mali. Da. Svi su... Loša stvar je što se svi znaju. Pa to je. Da. A u kojoj pekari radiš? U pekari 23 od Vrata. Ne, gde je to? Pa, po doma zdravo. Sve doma zdrave, tu je blizu mi je posao, sve mi je blizu. Čak i kafić, i dalje cigana, ja mi je blizu. Sve mi je blizu, dosta krug. Ovdje inače voliš da izađeš sa društvom ili... Da, ovdje izlazimo... Druge kafiće. Ovdje izlazimo vreme. Znači, ja, sad je vreme neko da kažemo ajde na kafu, da odemo na sto, ovdje izlazimo. Zašto ovdje nam je blizu, sve nam je tu. Jel, su tu slobodni vikendi ili kako koji dan ti zapadaju? Ne, određeno, ja ko roći slobodno dan kažem, samo jedan, dva dana napred čovjeku da zna, da najde drugoga da radi, da ja mogu biti slobodan. Tako da mogu da budem nedeljno, tri dana slobodno, mogu dva, mogu jedan, mogu pet, mogu kao pojci. Tako da ono, solidan to samo, može kao pojci. Znači, najbitnije je da si zadovoljan i gazan i poslom. Šta inače voliš da radiš u ovom slobodnom vremenu? Kad se imaš, pošto vidim da imaš malo. Pa u slobodnom vremenu, šetnja, ode malo vade,
na kupanje tih 2 sata, 3 koliko imam. Pa je trening isto, u isto vreme i trening malo. Teretana ili? Da, da, teretana na otvore. Tamo, predpostavljam tamo gde su one spravnice da, na Adi kod svog terena. Da, tu treneš? Da. Tu sam ja trenirao, da sam se spremala za, za fakulte, tako da, tako da znam te. Ovaj, pored, pored toga što, što treniraš, šta ti je hobi? Koji ti je hobi, ako ga imaš? Hobi nemam sad trenutno, ali nemam sad trenutno. Ne. Koliko si imao veza do sada? Poželjnik? I šta ne voliš u vezi? Pa imao sam samo jednu ozbiljnu vezu. Bili smo dve i pol godine smo bili zajedno. Dok mi je presudila ta slika na Instagramu. Pošto mi je rekao, ja sam me napadao sa slikom na Instagramu. Ja sam je pitao šta je to, ko je to na slici. Ona mi je rekao kao košarkaš Srbije. Međutim, sad uspostavilo se da nije ovo. Košarkaš. Evo čovjek neki iz susednog sela. To sam saznao od drugara, on je rekao i tu sam s njom raskinuo. Zato što me lagala, zato upono govorila nije mi dečko, to je košarka. I tu smo rasli. Znači ne voli, prevoli, to ne bi oprostili. Prvo ja ne varam, ne želim da prevarim devojku zbog čega da ona mene prevoli, ne bi mi rado. Pa mislim, dobro, ako je nije lijepo sa tom iz nekog razloga, onda treba da kaže i da se ništa ja, i da se lijepo raziđete. Da, da. Samo vi priče, svako svojim putama. Da, ali opet treba da kažeš, ne sviđa mi se više, ne može mi da gledamo, ali ne na tata način. I od tad pretpostavljam da nisam zdrav, da... Ne, ostali smo u dobijem odnosu. Ne, kažemo, tad pretpostavljam da nisam zdrav, da imaš devojku, da se... Razočarao sam samo, mislim, malo više. I to sa prvom ozbiljnom velikom, odali se razočarao. Hvala ti, divno baš. Da, prva veza koja ti je bila ozbiljna, pa se razočaraju i onda nisi više htjela da... Yes. Imao sam ja veze, ali to sve 2-3 mjeseca, to nećem da računam. Pa dobro. I nikad nisam bio ja krivac, uvijek je ona bila. Dobro, šta je bilo u tim drugim vezama? A u drugim vezama je bilo i namještenje. Mislim, primjer koji ću da čujem, mislim, zbog iskustva, šta se doživio, da to je jako bitno da se... Da ti neko kaže, da znaš kako prema njemu da se ponašaš. Bilo je svašta. Ako se odlučim za tebe, da znam kako da se ponašaš. Svašta je bilo, bilo je tu i namještanje kuće i namještanje smica, ali znači neki gluposti nervoze. Nervoze. A zbog čega, Martine? Pa na ona njemu napriča, šta napriča. Kome? Pa tome, dečko. Za mene. I onda on dođe, pa hoće da se tuče sa mnom. Ja rekao, može, probaj, pa ćemo da vidimo ko je jak. I dobro. Ovo baš mi je zanimljivo da slušam, nije lepo, ali... Nije lepo, uopšte, ja te stvari nisam živala. Ove... Za patije nešto. Pa svašta je. Ali je bila situacija da je jedan moj drugar pretio mom dečku, a meni pričao drugu priču i svašta mu je pričao za mene i eto slično, da pretio neću drugi, tako da, eto kao slično, a sam shvatila da ne treba ljudima da se priča kad sam srećan. Naravno, samo... Pogotovo ne sve u ovu vreću. Da, ali kažem, jedino ljudima koje veruješ, znači najnajbolji drugu drugarici, ali možda i slava, ja sam najnajbolji drugar i drugarica, ovo drugo, ne. Da. Odakle si ti? Ja ti živim kod drugog spomenika. Pa i ovo je crta, pa tu je blizu. Mislim, isto je sve blizu. Pa sve blizu, jedan autobus. Linije na sve strane. Da, nastavi, je li imaš neka situacija da čujemo? Pa nešto, pitan ja tebe, jesi imala ti neke veze, neke duže veze? Ja sam mislim, jednu ozbiljnu vezu, to je trajalo 4,5 godine. Živjela sam s njim, bila sam narana.
I onda je ovaj, to kupla. Ali zbog čega? Ako nije, mislim, daj. Pa, zato što njegov brat nije voleo i ucenio da rekao mu da bira između mene i njega. A pošto smo roditelji umrli, ovaj, on je rekao, ovo mi je jedina porodica kao što mi je ostalo i izabro njega. Naravno, krenula sam se i otišla i što da mu radi, mislim. A koliko godina imaš? 30. 30. 24. Še? Dobro, Delujem stari. Gde ideš inače u slobodno vreme? Čime se baviš? Pa tražim posao u struci. Imam završen fakultet bezbednosti. Radila sam od kozmetičkog salona do pumpe, kafića i fakulta u klinici, tako da imam iskustvo što se tiče rada s ljudima i ljudi i tu katastrofa, tako da mislim ima i kažem, dobrih i normalnih, ali to je ko način da se ove koliste. Što se tiče hobija, volim da kuvam, pevam, od mene da sredim na karaoke, da štekam i božam, samo da nije hladno, da nije neki brisak na polju. Tako da to su mi hobi. Pa da, posle ove mislim, ono, još jedan će da se upoznam malo bolje. Mislim, to sve do tebe, stvarno, iz dva dobro. Pa da, da je sve uglavno stvarno. Svak kompromisa zato se i dogovora. Bar ja nađem vremena. Uvijek smo za devojku naravno. Uvijek vremena moja da se nađe i da se odbog. Bez obzira mogu da radim i noćno i preko dana i kad god. Znači, zato mora vremena da se nađe uvijek. Druga čeka, nema kamera, tu kad smo nema pisa. Trema ubi i bez kamera i sad. Svako je radno. Tako da mi da. Namera tako da. Dobar je ovaj kapić, inače, ja sam išla u Crvenjanski gimnaziju, ali nikad nisam sela. Na mnog puta sam prošla, nikad nisam sela. Ja sam se sela, a sam dola u Čikago sedala par puta i onda lepo. Ostojić ti kontrol svoj, ti ćemo se čuti sutra kako ste kazali, da budeš imala dana. Evo me, čula sam da ste se dogovorili. Da ćete minimum ostati prijatelji i da ćete sutra, prek sutra, kad već Boki može popiti neku kafu, tako drugarsku, za početak, pa sad šta vreme pokaže, provodađe je došao ovde da vas spoji ko muža i žena, ali dobro, ja bi to odmah, ne može to odmah, normalno, i ne treba ništa cijeti, svi bi sve odmah, ali ne može uglavnom odmah. A i lepo je, znaš što te kažu, lepo je postepeno, sve da doživljavaš, ne odjednom sve da se potraši. A kaže ti ono što je brzo, to je... To je kus. Tako je. Znači, ne govor, nemojte odmah potrošiti sve, rasporedite, kako ide dalje? Više pomaša. Ne možeš ti da se ženiš, znaš, na sve dane zajedničkog života. Nikola, bio si fenomenalan, divno si zaista, nas su gosti ovde u kraju, ovde smo stali da bi popili piće. Jako je bila nemila situacija, nas ni to nije sprečilo, ali tako? Da. Ali trebamo svi, to je jedna poruka, da budemo obazriviji, pažljiviji jedni prema drugima. Poč, ako ne mi. Evo je jedna, jesi slažeš ti, Boki, sam? Mi se opično slažemo. Da. Idemo, jedan slatni i slažem i razumem. Tako je. Da vas ne da mu poklone nešto. Smeš. U pitanju je jedan slatki paket, to znaš, od naših sponzora medelja. Ja sam videla ti držiš tamo na policama kesu medelja. Duše praznu, pojel si, što znači da ti se dopalo, evo da obnovimo gradivo. Da, a u ovaj put ću ja to da dam Bojan. Hvala, Dina, već spustiti ovo dole da bi vas, dragi gledalci, vidjeli još u stvari poneću, ali neću uzeti, jer neću da preuzim zaslugi. Mnogo ti hvala na svemu, vidjet ćemo se, možda i mene pozovete na tu kafu, da istimimo tamo nešto. Vi se pozdravite, ja dočekam, Boki, ja priču, ide s kuminom učiti onda. Da. Ajde, pozdravite se. Bilo mi je drago da poznam, nadam se da ćemo se i dalje družiti. Upoznavati i da vidimo šta ćemo da... I meni drago da sam te upoznala, kažem, bit ćemo u kontaktu, čućemo se, dogovorit ćemo se za tu kapu.
verovatno poznati i Mašu, tako da... Da. Maša i van kamera da nas, da nas zadovoljimo. Što da ne. Drago mi je, pa se onda čujemo i vidimo Mašu. Utisci su mi vrlo pozitivni, jako dobar dečko vidi se, pozitivan pre svega, vredan. Fenomenalno. Bolje čak nego prošli put. Malo sam i opušten i pošto sam vidio mlada pre vremena, stvarno super, super devojka, okej. Okay. I gentleman je što je za današnje vreme retkost. Ne postoji ništa što mi se nije dopalo. Minimum ću da ostanem prijatelj sa njim, pa šta vreme dalje pokaže. Druželjubiva je, komunikativna, stvarno, nemam nijednu lošu reč da kažem na njim. Pa verujem s ovim razgovorom da sam ostavio bar neki dobar utisak. Sad za dalje upoznavanje i dalje viđanje vidjet ćemo šta će i kako da bude. Kad poredim prvog i drugog kandidata, ipak selo, ja sam navikla na grad. Jedan i drugi su dobri, ali ovaj je ostavio već utisak na mene, to je pozitivni utisak, tako da... Ako se u kojem slučaju Bojana ne odluči za mene, ostavit ću vam moj Facebook nalog Nikola Dabula Vulić. Možete me kontaktirati na stop, na mreži su 24 sata, to je to, vidimo. Kandidat, ozbiljan domaćin, vrhunski nas je dočekao, međutim, Bojana ipak devojka iz malo drugačije, brže sredine gradske i nije spremna da pređe na selo. Makar ja tako mislim, vidjet ćemo što će se desiti. Koliko se ona ne odluči ni za prvog ni za drugog kandidata, ide dalje, provodađija će pomoći u tome. Drugi kandidat, zaista pristojan momak, obojica za svaku pohvalu. Međutim, privodimo kraju današnje izdanje emisije Provodađe. Ukoliko i vi želite da učestvujete, to možete učiniti na dva načina. Prvi, prijava na broj ispisan na ekranu ili porukom na Instagram profilu Maša Dikovski. Možda baš vi budete u sledećoj emisiji. Pozdravljam vas, idemo u pohod na nove kandidate. Ćao! Program koji ste pratili sadržao je plasiranje proizvoda.